Lijep pozdrav. U današnjem videu pravimo palačinke. Pošto mi dolaze sin i snaha, a snaha voli palačinke, pa ja ću da budem dobra sve kriva, pa da napravim i snajke palačinke. Šta nam treba, kako ja pravim? Znači sad ima tu raznih, jednostavnijih možda i kompliciranijih, ali ja sve opet od prilike. Stavim brašno. Pošto smo svi ljubitelji, stavit ću ja malo više. Ovako. U nas je kiša, grmi, sneva. Brašno i ja stavim dva jaja. I većinom stavljam skoro sve odmah, pa onda mutim. Ovako, jedan, dva. Stavim šećera i stavim soli. Znači soli, nakon malo među prstima. I isto ne stavljam puno šećera. Možda jedno onako čisto radi reda mogu staviti kašiku, eto, ako baš da vidite koliko. Da ne budu ni slatke, baš previše nema potrebe. Ako hoće i da jede recimo slane da mu budu, onda ne stavlja šećer nikako. Stavim mlijeka, isto od prilike, ajmo reći neki deci po dva. I stavim vodu. Isto onako od prilike koliko mislim da bi moglo biti da umutim. I sad to trebate dobro umutiti. Vi možete i mikserom, a možete i... I meni se do sada ovo pokazalo među najboljim. Prije sam stavljala samo vodu. Nisam stavljala mlijeko, pa sam jedno vrijeme radila samo s mlijekom, bez vode. I sad odlučila sam da stavljam i jedno i drugo. I ja ću sad to dobro da umutim, da mi nema onih grudvica. I možemo odmah krenuti peći. Ako umutite i vidite znači da vam je to pregusto, dodate ili mlijeka ili vode. I opet nastavite da miješate. I kad dobijete normalno dobru tekućinu, znači da je tečno, da nije previše gusto. Recimo meni je ovo sad dobro, još ću malo da umutim i možemo krenuti. Ovako ja već punom parom pećim, ako što mi je sin bio ovdje, pa smeta, ne mogu snimiti video. A sad ću ovaj izvaditi pa ću vam pokazati kako ja radim. Znači vidite u mene nije ni neka tava ekstra, ništa. Može i obična tava bez problema. Napravit ću ja jedan da vam pokažem i onda ćemo ih poslije dok se malo svi skupe. Mislim na djecu. Onda ćemo rolat. Ovako. Malo samo nauljim. I otprilike skontam koliko mi je u kutljači onaj, koliko mi treba. I onda okrećem. Mislim da to već svi znate, ali eto. Pošto sam krenula da pravim konta, mogu i snimiti. Možda nekad nekom zatreba. Ja više volim kad ih neko pođem rolat sa svim i svačim. Pokazat ću vam šta mi sve koristimo kad zamotavam u palačinke. Pa eto, možda bude nekom ideja neka.
Ako imate onu tavu, možete okretati ono škrk, pa okrenete, prodrmate, okrenete. Ja većinom sa ovim. I sad ćemo ispršiti ovaj. I tako nastavljam ja dalje sa prženjem dok ne istrošim sve. I onda ćemo ih mazati i prelje vratiti. Evo ovako, što mi koristimo za palačinke. Jabuko, mljevena jabuka. Apfelmus, ne znam kako se na naši kaže. Nutella, američki onaj od Kikrikija. Ne znam jeste li ovo imali priliku jesti probat. Ovo je od dateln ili od onih hurmi. Sirup napravljen. Meni jako ukusno ahorn sirup, to je od onoga bože, ne možem nam past liska. Uglavnom od onih drveća sirup i nekad stavimo nar, nekad bananu. I većinom stavljamo i šlag preko. Znači, recimo, uzmete palačinak i ja ću sad okrenem kameru. Ovo su vam kalorijske bombe, što bi rekla. Ja uvijek većinom stavljam prvo sebi malo Nutelle. Ovo sada budem fina, da stavim što manje. Razvučite, razmažete koliko može. Onda od jabuke, ove mljevene jabuke, stavim malo. Inače većinom imamo i uz to šlag. Ja ga sad nisam pravila, bilo mi je mrsko mutit. I sjećate sebi malo banane. Zamotamo. Ovako. Recimo. I otoskom možete. I stavite ahorn sirup. Ja ću napraviti jedan ovako i još ću napraviti jedan bez jabuke. Pa, bez banane pa vam uslika. Ovako izgledaju moji palačinci. Znači, ko što vidite, to je sve. Čitav džumbus. Lijep pozdrav, do sljedećeg videa.